tačno, mesec dana građani Srbije su glasali. Rezultate vanrednih parlamentarnih lokalnih izbora u Beogradu opozicija nije priznala i optužuje vlast za brojne izborne neregularnosti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić tvrdi pak da je ovo bio do sada najčistiji, gotovo do perfekcije održan izborni proces. Ipak o nepravilnostima su svedočili i međunarodni posmatrači, pa nakon prvobitnog protivljenja stranaka iz bloka Evropskih narodnih partija, Evropski parlament danas će ipak debatovati o Srbiji i izbornim neregularnostima. Dok čekaju međunarodnu podršku, o daljim koracima opozicije razgovarat ću sa Marinikom Tepić, a čućete i zašto je student Dimitrij Radovanović i dalje ostaje u kućnom pritvoru. Ja sam Tatjana Aleksić, to su naše današnje teme, počinjem N1 Studio Live. Izbori u Srbiji održani su pre tačno mesec dana, ali postizborna kriza još uvek traje. Tokom izbornog dana, ali i kasnije, opozicija i međunarodni posmatrači zabeležili su brojne nepravilnosti. Najviše primedbi bilo je na izbore u Beogradu. Sve to pratio reporter N1 Petar Gajić. Petre, zašto još uvek nemamo konačnih rezultata izbora u Beogradu? Nemamo ih, Tanja, zato što nije objavljen službeni glasnik, odnosno broj 1 službenog glasnika koji je trebalo da izađe 3. januara. Dakle, taj list nije štampan. Štampan je broj 2 službenog glasnika Beograda u kome su objavljene neke druge odluke, a kako su predstavnici koalicije Srbija protiv nasilja, koji su članovi gradske izborne komisije, saznali, taj broj 1 u kome su konačni rezultati izbora u gradu jeste pripremljen, ali nije štampan. A sa kojim razlogom, to možda može da nam otkrije upravo član gradske izborne komisije iz redova koalicije Srbija protiv nasilja, Zoran Alimpić. Gospodine Alimpić, u svojoj karijeri bili ste jedno vreme čak i vršilac dužnosti gradonačelnika Beograda posle smrti tadašnjeg gradonačelnika Nenada Bogdanovića. Jeste li ikada videli da se objavi broj 2 službenog glasnika u jednoj godini, a da nema broja 1? Šta se tu desilo? Događa se. U pitanju službeni list grada Beograda, znači koji uređuje štampa grad Beograd, i znači gradska uprava zapravo uređuje taj list i odlučuje kad će šta da se štampa. Ja mislim da se čak događalo da neki brojevi ne budu nikad ni oštampani. Dakle, to nije nemoguće da se desi. U ovom slučaju nema nikakvog objektivnog razloga da se to desi, jer u tom službenom listu broj 1 su oštampani ukupni rezultati izbora koji su u službenom glasniku Republike Srbije, oštampani su recimo za Republiku Srbiju, ali šta se sada događa? Znači, nema tog lista fizički, nije oštampan, nije postavljen na sajt službenog lista, a rok za ustavnu žalbu je 15 dana od objavljivanja. I pošto kada bude objavljen taj list odštampan, na njemu će pisati da je objavljen 3. januara, a rok je 15 dana. Znači, veliko je pitanje da li će uopšte moći da podnesemo žalbu, jer ako je podnesemo pre nego što taj list bude objavljen, Ustavni sud će da odbaci žalbu i reći će pa dostavite nam taj list, on ne postoji. A kada bude objavljen, oni će reći pa isteklo je 15 dana. Znači, to spada u te pravne neke začkoljice, trikove, štosove koji oni primenjuju i kad su u pitanju drugi naši prigovori i žalbe. Jednostavno ne žele da uđu u meritum stvari, ne žele da se bave dokazima koji se nalaze u tim prigovorima i žalbama, znači falsifikovanim zapisnicima. Recimo, znate, mi imamo zapisnik, drugi, treći primerak koji ne može biti promenjen, a onda je u gradskoj izbornoj komisiji promenjen samo prvi primerak, precrtano, upisane neke druge cifre. To je falsifikat, to je krivično delo. Da se ne bi bavili tim krivičnim delima, oni smišljaju razne začkoljice, ovlašćeni predstavnici odjednom više nisu ovlašćeni, više se ne predaju žalbe preko GIK-a nego direktno u sud i tako dalje, ali to su sve trikovi koje naše institucije, koje bi trebalo da sprečavaju izbornu krađu, institucije koje treba da kažnjavaju lopove koji kradu na izborima, a to su sudovi, tužilaštva, oni su svi zapravo institucije pod kontrolom
napredne stranke koje izbegavaju da se time bave. Čekajte, kako može službeni list da bude objavljen 3. januara, a nije ni štampan, ni objavljen na sajtu? Gde je? To je onda antidatiranje, to je protivzakonito. Jeste, ali kažem vam, jednostavno dešava se, to je jedan list, mislim, koji možete da oštampate i da ga ne oštampate, ili ga oštampate pa ga držite u magazinu, ne stavite ga na sajt. Dakle, nisu to jedini problemi. Na sajtu izborni rezultati se pojavljuju pa nestaju. Zapisnici, znači, koji su postavljeni na sajtu izborne noći, skinu se sa sajta, promene se, pa se neki novi vrate na sajt, a antidatirano datum piše da je i dalje bio u izbornoj noći. Dakle, ono što ja mislim da je suština, jer je danas tačno mesec dana od izbora 17. decembra, suština je da su ovi izbori očigledno pokradeni, evidentno, i da su mnogi dokazi tu. Ja čak ne bih rekao da su to mnoge izborne nepravilnosti. Mislim da je reč nepravilnost slaba reč. U pitanju su krivična dela. Znači, organizovana kriminalna grupa koja je krala na izborima kao da je upotrebila krivični zakonik kao svoj udžbenik, odnosno brošuru uputstvo. Znači, ima poglavlje krivičnog zakonika broj 15, krivična dela protiv izbornog prava, i od člana 155 do člana 162 oni su sve ono što je zabranjeno i kažnjivo zakonom, oni su uradili. Znači, pritisak na birače, podmićivanje birača, falsifikovanje izbornih rezultata, pravljenje netačnog biračkog spiska, sve ono što se po krivičnom zakoniku kažnjava zatvorom, oni su uradili, i zbog toga koriste te pravne marifetluke da izbjegnu odgovornost. Znači, jednostavno mi imamo taj problem da su izbori očigledno pokradeni, da postoje dokazi, da postoje indicije, da ovi izbori moraju da budu poništeni i da moraju da budu ponovljeni. Ja nemam nikakve dileme po tom pitanju. Hoćete ipak, i pored svega toga što ste naveli, podneti ustavnu žalbu? Da, naravno. Ono što radi ne samo koalicija Srbije protiv nasilja, već i druge liste i organizacije, na kraju krajeva i pojedini birači koji su lično oštećeni, koriste se svi pravni lekovi predviđeni zakonom. Znači, podnose se prigovori, tužbe, žalbe, znači sve što je predviđeno zakonom treba da ispunimo, da bismo, jer na kraju krajeva oni će reći, pa zašto niste se žalili, jel da, pa bilo bi to sigurno usvojeno. Znači, iskoristili smo mi sve pravne lekove, ali ništa ne pomaže, jer u Srbiji, nažalost, više nije pravna država. Srbija je kompletna pod kontrolom ovih lopova koji su pokrali izbore. Međutim, zašto ja kažem da sam siguran da će izbori, bar u Beogradu, gde sam ja član izborne komisije, da će izbori biti poništeni i ponovljeni? Zbog toga što ovaj put imamo posmatrače, posmatračke misije. To su i domaći posmatrači, poput CRTE i drugih organizacija, a i strane posmatračke misije iz Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju OEBS, iz Evropskog parlamenta. Znači, to su posmatrači koje je vlast, koje su sami naprednjaci, akreditovali i pozvali da posmatraju izbore, nadajući se da će samo njihovo prisustvo da legitimizuje ove izbore, što se ranije i događalo. Znate, te misije napišu da je bilo izbornih nepravilnosti, ali oni kažu, spinuju to na svojim medijima i kažu, pa samim tim što su bili strani posmatrači, znači izbori su u redu. Ovaj put su i ti posmatrači šokirani količinom izborne krađe, neskrivenim dokazima koje su prikupili, i ovoga puta će oni biti ti koji će reći svoj konačan sud. Ja se iskreno nadam da Vučić, koji kontroliše sve institucije u Srbiji koji bi trebalo da rade za narod, za državu, za zakon, a ne za naprednu stranku, nadam se da nije uspeo da iskontroliše i sve strane institucije, pre svega evropske, i da ćemo mi dobiti odgovor na pitanje da li su ovi izbori pokradeni, oni moraju da budu ponovljeni. Ali mogu li strani posmatrači, odnosno posmatrači OEBS-a, kancelarija ODIR-a, da traže ponavljanje izbora, ili će, kako je rekao predsednik Srbije, samo dati preporuke koje vlada treba da implementira za naredni izborni proces?
I vi ste sami u svom pitanju primetili da se ovde sve pita predsednik Srbije, iako on formalno nije organ koji treba o tome da odlučuje. Dakle, on je taj ko će na kraju odlučiti. On je vrlo nepopustljiv kada su u pitanju zahtevi građana Srbije. Jednom je čak rekao i da vas je 5 miliona da protestujete, iako mi imamo 6 miliona ljudi u Srbiji. On je rekao, ja vam neću ništa popustiti. Ali, prema stranicima je vrlo snishodljiv i njima uvek popušta. Prema tome, izbori će biti poništeni i to uz njegovu saglasnost, kada evropske institucije to budu ozbiljno zatražile. I sad već, kažem, ne bih ni postavljao to pitanje da li izbori će biti ponovljeni. Oni moraju da budu ponovljeni jer će vlast biti nelegitimna pošto su izbori toliko, da kažemo, kompromitovani i zagađeni kriminalom. Pitanje je samo kako ćemo dogovoriti, napraviti neki sporazum da sledeći izbori koji će biti za nekoliko meseci ne budu na ovaj isti način kradeni. Dakle, da ti izbori budu pod iole poštenijim i pravednijim uslovima. To ne možemo da uradimo kao što je pokušano bez stranih posrednika i tako dalje, jer se, nažalost, njima ne može verovati. Možemo verovati institucijama ne samo Evropske unije, nego kompletne Evrope, kao što je Savet Evrope, kao što je Organizacija za evropsku bezbednost i saradnju. Znači, mi smo deo tog kontinenta, deo Evrope. Ja verujem da Evropa neće dozvoliti da se na njenoj teritoriji nalazi jedna diktatura u kojoj nema slobodnih i poštenih izbora. Gospodine Alimpiću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Tanja, čuli ste, dakle, član Gradske izborne komisije ispred koalicije Srbija protiv nasilja, Zoran Alimpić, optimista je da će gradski izbori u Beogradu biti porišteni i ponovljeni. Hvala ti, Petar. Čuli ste našeg Petra Gajića koji je razgovarao sa članom Gradske izborne komisije Zoranom Alimpićem o svim nepravilnostima i mogućim daljim pravnim koracima. A zbog izborne krađe nekoliko poslanika sa liste Srbije protiv nasilja štrajkovalo je glađu. Poslanica Marinika Tepić nakon 13 dana štrajka na preporuku lekara je prekinula štrajk glađu posle oporavka pod nadzorom doktora. Sinoć je govorila na prvom ovogodišnjem protestu opozicije. Kakvi su dalji planovi opozicije? Razgovaram sa Marinikom Tepić. Dobar dan, hvala što govorite za televiziju N1. Kao što sam rekla u najavi, 13 dana ste štrajkovali glađu. Prekinuli ste tu vrstu protesta na preporuku lekara. Kako se sada osjećate? Pa pomogli su lekari da se dobro osjećam, s obzirom da smo tog poslednjeg dana, mog 13. sa velikog skupa 30. decembra, odvedeni pravo u bolnicu. I zaista su parametri bili drastično poremećeni već od 10. dana negde, jel? Ali ja sam zamolila lekare da nam pomognu da izdržimo do tog velikog skupa sa intenzivnijom terapijom, s obzirom da smo neke preporuke i odbijali. I moram da kažem da je imalo smisla i da je vredelo. I evo, današnji dan će sigurno, bar za nas političare koji se bore protiv izborne krađe, proći u znaku rasprave u Evropskom parlamentu koja, dakle, danas traje, sada negde u jedan sat treba da počne taj segment rasprave u okviru kog će nešto kasnije, posle podne, da se raspravlja o krađi izbora u Srbiji i to jeste bila glavna misija moje odluke da stupim u štrajk i potom koleginice Jelene Danijela i kolega Željka Janka i Branka da se u tome pridruže da bi zapravo međunarodna i svetska javnost čula šta se dešava u Srbiji. Na moju veliku žalost, s jedne strane, da to treba da bude alat i način da se obraćate nekom drugom zato što institucije u vašoj zemlji ne funkcionišu. To je sramota za ovu zemlju, odnosno za vlast ove zemlje koja je uzurpirala i unakazila sve institucije i načinila od njih saučesnike u ovoj izbornoj krađi. I to stalno treba ponavljati, dakle, i policiju i tužilaštvo, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave koje je nadležno za birački spisak, ali zahvaljujući duže vremenskim upozorenjima
i nas iz opozicije i naše koalicije Srbije protiv nasilja, kakva se krađa sprema, iako nismo ni mi bili svesni koje će biti razmere i koje će biti monstruoznosti i kriminal, to je organizovani kriminal, kako se sve to pripremalo, pa do izuzetno vrednih, posvećenih i pedantnih posmatrača iz CRTE, koji takođe prate, beleže i dokazuju proces izborne krađe i naravno stranih posmatrača. Uspeli smo u tome da se ono kako se živi u Srbiji, kako se bira, odnosno ne bira, nego samo beleži ono što su Vučić i SNS već unapred projektovali u tom izbornom danu. To je tragedija. I samo dozvolite, jako je važno što smo uspeli da objasnimo i posmatračima iz ODIHR-ove misije, odnosno OEBS-ove, i kolegama iz Evropskog parlamenta, da je ovde sistemska krađa utoliko ozbiljnija zato što se ona ne dešava samo u izbornom danu i samo na biračkom mestu, kako pokušavaju da minimalizuju ceo ovaj kriminal i Vučić, i Brnabić, i Vučević, i Glišić, i svi koji se dohvate mikrofone iz Srpske napredne stranke, pa kažu, ne znam, bilo je nekih manjkavosti na biračkom mestu i tako dalje. Pa ovde se najveći deo lopovluka odvija pre izbornog dana, dakle od zarobljenih medija, pritiska na zaposlene u javnom sektoru, pripreme biračkog spiska, vi ne možete da ga menjate na biračkom mestu. Pričat ćemo kasnije, pričat ćemo detaljno o tome šta se očekuje od ove rasprave, šta bi rasprava u Evropskom parlamentu mogla da znači, da bi se vratila, kažete, čula je međunarodna javnost. Šta, kakvi su vam utisci o domaćoj javnost, ima onih koji misle da je javnost u Srbiji do te mere anestezirana da im je apsolutno bilo sve jedno kako će biti sudbina vas i vaših kolega koji ste stavili svoje zdravlje zarad ove vrste borbe. Dozvoljavam da postoje takve mišljenja. Ja mogu da vam kažem što se mene tiče i ljudi koje dobro poznajem iz stranke Slobode i pravde, moje stranke, je da smo mi naprosto takvi. Mi ćemo se boriti za ono u što verujemo do kraja. I koliko god bilo kritika sa druge strane, sumnja, podozrenja, neverice, ja mislim da je sva ova borba vredila svih ovih godina. To se vidi po rezultatu, da vam kažem. Pa ne znam, znate kako se meri ta nezainteresovanost, da li možda nekim tweetovima ili na toj mreži Twitter, koja je značajna, ali nije presudna za to da opredeli da li ćemo mi nastaviti nešto da radimo ili ne. Jer ja mislim da je to baš suprotno imalo smisla ako imate u vidu da je opoziciji ukradena pobjeda u Beogradu, baš tim kriminalnim inženjeringom i malverzacijama sa biračkim spiskom. Ako imate u vidu da je koalicija Srbije protiv nasilja, čiji smo nosioci bili kolega Miroslav Aleksić i ja, osvojila gotovo 24% na ovim izborima, koliko je Srpska napredna stranka imala 2012. godine kada je ponela vlast u Srbiji, da je ova koalicija osvojila gotovo 200.000 glasova više nego naše opozicione stranke u prethodnom ciklusu pre godinu i po dana, i da su ti pomaci, bar za nas, vredni svakog truda i svake žrtve. To da je neko mislio da je ovima sve jedno, da li će neko od nas da ostane sa trajnim posledicama, neki će sigurno biti. Mislim, meni je malo neprimereno da govorim o njima javno. Postoje neke indicije, postoje neke strepnje lekara, ali to je nešto što... Ali vaša porodica razumela... Što sam ja mislila da je važno. Vaša porodica razumela tu vrstu žrtve? Jeste, i naravno da sam prvo razgovarala sa članovima svoje porodice, zato što sam i njima objasnila, i oni takođe razumeju to. To što sam objasnila i juče
na protestu u jednom momentu, zato što želimo da promenimo tu praksu da imate samo pravo da se kandidujete, da imate samo pravo da budete birani, da imate samo pravo da budete nešto, da budete lice kampanje, a onda kada treba da podnesete odgovornost, kada krene po zlu, onda svi su zajedno krivi i nije baš moja krivica. To isto mora da se promeni i smatrala sam da najveću odgovornost kada treba neka žrtva da se podnese zbog ove krađe, zato što se drugačije za to neće čuti, ništa se neće pomeriti s mrtve tačke, takođe treba da bude neko od nosilaca ove liste i neko od opozicionih predstavnika ili lidera, da kažem, čije bi ipak ime i neka pozicija bili značajni u međunarodnom svetu, jer ja sam ipak do sada bila šef najveće opozicione poslaničke grupe u Narodnoj skupštini. Bila sam nosilac opozicione liste i te koalicije sa Mikijem, koja je zaista sjajan rezultat napravila na ovim izborima i uvećala ga vrlo bitno u odnosu i na prošle izbore. Održali smo se zajedno, verovali smo u to zajedništvo i zato sam smatrala da i kada krene po zlu, ponavljam već, treba da se zna ko nosi odgovornost, više nego bilo ko drugi, jer ja ne mogu očekivati da će sutra bilo koji glasač ili kontrolor ili saradnik da ponovo da sve od sebe kao što su dali na ovim izborima, ako ja nekim svojim primjerom nisam bila dostojna toga. Ali šta posle toga? Čini se da je štrajk glađu najozbiljnija stvar koju u vašem slučaju političar može da uradi, da stavi taj viši cilj ispred sebe i svog zdravlja. Šta posle toga? Koja vrsta vama borbe preostaje? Mi smo iscrpeli gotovo sve što je bilo u našoj moći i mislim da to jeste bila posljednja instanca da se alarmira međunarodna javnost. Da nismo imali podršku međunarodne javnosti koja se ozvaničava, evo već i danas, raspravom u Evropskom parlamentu, pa za dve nedelje posebnom rezolucijom o izborima u Srbiji, ja zaista ne znam kako bismo živjeli posle ovih izbora. Da vam pravo kažem, Srbija je kandidat za članicu u Evropskoj uniji. Isto komentari tipa, pa dobro, Vučića ne interesuje šta će da kaže Evropski parlament ili evropski političari, to nije tačno. Zato što se on busa u svoje tobož junačke i pobedničke grudi samo u Srbiji. Kada priča sa ljudima iz inostranstva, pa i sa evroposlanicima, on je manji od makovog zrna. I to nam oni takođe govore. I možda je to neka njegova taktika koja je za njega postizala neki uspeh, ali hoću da vam kažem da je potpuno netačno to da je njemu sve jedno kako će reagovati Evropski parlament ili sutra Evropska komisija. Evropski parlament i administracija Evropske unije, koju smo mi često kritikovali, bili razočarani zašto nije brža, zašto nije agilnija. Kada sve to znaju, zašto se ne reaguje drugačije. Mi smo nestrpljivi ovde. Ja znam da mnogo ljudi misle da ako jednom izađe na protest, to je već dovoljno. Nije dovoljno. Moramo biti uporni, moramo se boriti i borba za demokratiju, mislim da smo to naučili 2012. da nikad ne sme da stane. Velika su vam očekivanja od današnje rasprave u Evropskom parlamentu. Kakvi dalje koraci mogu iz toga da proizađu? Velika su očekivanja u smislu da se nađe formalizovano i zapisano ono što mi tvrdimo već dugi niz godina i naročito u susret izborima koje očekujemo. To su ponovljeni izbori u najmanju ruku za grad Beograd, naravno i drugi izbori koji nas očekuju na proleće, s tim što naravno vi i nelegalitet, a i nelegitimitet koji se i iz toga crpi, dovodimo u pitanje i kada su pokrajinski izbori po sredi i republički naravno izbori, jer smo za sve nivoe podneli jednako prigovor kojim se traži poništavanje izbora, ali to je bitno da bi se uredili izborni uslovi, jer nijedni drugi izbori se ne mogu održati pod ovakvim uslovima kakvi su sada bili. Mi smo godinama, izvinite,
mi smo godinama insistirali na tome zašto sam rekla da postoji deo krađe izbora koji se završava preizbornog dana, a postoji deo koji je na samom biračkom mestu ili posle. To su izborni uslovi, RTS, otvaranje RTS-a i medija, pritisak na biraču u javnom sektoru, dakle u prosveti, zdravstvu, bezbednosti, socijalnom sektoru i tako dalje, gde je država i dalje poslodavac. To su sve izborni uslovi na kojima mi insistiramo već godinama. To se nije desilo ili ne u meri u kojoj je potrebno, ali mislim da će upravo rasprava u Evropskom parlamentu tome doprineti. Ali videli ste kakav narativ dolazi Srpske napredne stranke, jutros je premijerka Brnabić, hajde tako da kažem, omalovažava prvo evropske poslanike, evropske posmatrača, a nakon toga i sve vaše primjedbe. Može li se onda očekivati uopšte da postoji volja da se poprave izborni uslovi i da će Srpska napredna stranka ozbiljno shvatiti sve ove zamerke, imajući u vidu i zaštitu koju ima od evropskih stranaka čije ona deo, čije je deo grupacije, odakle dolazi vladina. Pa nemam volje, nema, sigurno. Mislim, ja ne bih komentarisala stvarno Anu Brnabić, koja stvarno teško može da sastavi protok od misli do govora. Tako da mislim da je potpuno bespredmetno da se bavim njenim napadima na strane posmatrače ili kolegi iz Evropskog parlamenta, pošto mi živimo, mislim, to zračenje od njene strane i Srpske napredne stranke već jako dugo, naravno, generisano Aleksandrom Vučićem, ko je tu glavni lutkar. Ali očekujem pritisak, jer oni pod pritiskom tek nešto mogu da urade i stoga je taj pritisak važan, paralelan, institucionalan. Dakle, i kroz naše postupke pred institucijama kojima ne verujemo da ćemo postupiti, ali želimo da iscrpimo sve pravne mogućnosti u smislu prigovora, žalbi, ustavnih žalbi itd. S druge strane, naravno, sa građanima u protestima koji žele da brane svoj glas. Oni izlaze zbog sebe, ne izlaze zbog nas i mi smo jedni drugima potrebni da bismo u toj borbi mogli da pobedimo i naravno ovaj internacionalni nivo koji je važan zbog pritiska. Hoće li biti dovoljen ta vrsta pritiska da donese neke konkretne promene u Srbiji, imajući u vidu da kreću različiti izborni ciklusi u Evropskom parlamentu, u Sjedinjenim Američkim Državama? Mislim da je ovo februar će biti možda poslednji plenarna sednica Evropskog parlamenta u ovom sazivu. Hoće li biti dovoljno tog pritiska koje vi očekujete da se donesu neke konkretne odluke koje bi opoziciji pomogla da imaju bolje izborne uslove na tim prolećnim izborima? Pa tim je bitnije što i na ovoj poslednjoj sesiji se ipak raspravlja o Srbiji u Evropskom parlamentu, s obzirom da slede i izbori za Evropski parlament novi. Ja se iskreno nadam da će biti promenjena većina i da narodnjačka grupacija, odnosno IPP grupacija, koja je partner i Srpska napredna stranka, neće više biti dominantna i da to nasleđe gospođe Merkel i aktuelne Ursule von der Leyen neće više biti ključno za donošenje odluka. Mislim tu na Varhelija, Orbana i naravno mađarsku ekipu koja je tu takođe vrlo bitna i da će se i taj Ruski parlament, malo da kažem, prorediti u smislu gustine narodnjaka na važnim funkcijama, a da će naše kolege iz porodice socijaldemokratskih partija, koja ovo zajedno, inače, su ovo izglasale sa, to sam dužna da kažem i da se zahvalim i zelenima i liberalima, da imaju dominantnu snagu u Evropskom parlamentu, onda će se sve to već drugačije menjati. I ono što je važno, da Evropski parlament je trom i spor, kao i Evropska unija i cela administracija, u promeni kursa. Ali kada taj kurs krene da se menja, to
Dobro. To je apsolutno na tom pravcu, to je ono što se sada upravo dešava u Evropskom parlamentu. I kažem, ne nade da će oni sada doći i reći vi sad morate da uradite ovo, ali će postojati, što je za internacionalnu javnost i za njihove države, za svaku pojedinačnu državu članicu jako važno kada vam Evropski parlament donese rezoluciju te i te vrste. Jer znate, Srbija ne može da živi izolovana od ostatka sveta. To što Aleksandar Vučić kaže mene baš briga, pa vidjet ću da li će sutra da ga bude baš briga kada krenu ti investitori, na primjer iz Nemačke, da se povlače ili da ne preporučuju više zbog korupcije, kriminala, nesigurnosti, neslobodnih izbora, nepostojanja demokratije, da ne dolazi više u Srbiju. Znate koliko hiljada ljudi, 700.000 ljudi, na primjer, egzistira zahvaljujući nemačkim kompanijama u Srbiji. I šta će on tada da kaže? I pa šta, baš me briga. Sumnjam da će to tako biti i sumnjam da je toliko, kažem, hrabar i kuražan i bučan kada razgovara sa inostranim partnerima, ali zato ovo je signal za sve države članice pojedinačno, za njihove nacionalne parlamente, naravno za njihov odnos prema Srbije, kao što znate, niko do sad, osim Orbana iz Evropske unije, nije čestitao Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. To su vaše očekivanje od međunarodne zajednice, od onoga što se dešava spolje. Šta će se dešavati u Srbiji za to vreme? Da li ćete pozivati građane na nove proteste i kada? Hoćemo, naravno. Mi smo juče sazvali baš za 16. zato što, mislim, jučerašnji skup je bio nekako više u duhu, ako mogu da kažem, komemorativnog, s obzirom da je bila godišnjica političke likvidacije Olivera Ivanovića, za koga i dalje ne znamo koga je sa 6 metaka usred bela dana ubio u Kosovskoj Mitrovici, gde je bio njegov dom. Ali znamo da je to obeležilo početak mandata Aleksandra Vučića kao predsjednika. Znači, on je inaugurisan u avgustu 2017. 4 meseca kasnije, nakon besumučne kampanje jezive propagande, uglavnom preko Vučićeve televizije Pink. Oliver je 4 meseca kasnije ubijen. I to je obeležilo početak njegove vlasti. Naravno da ćemo pozivati, ima više simboličnih datuma kada bi trebalo da se okupi veći broj građana. To su naravno odluke koje očekujemo i od strane Ustavnog suda i od strane drugih institucionalnih načina pred kojima se borimo. Ali još uvijek nemate konkretan dan. Pretpostavljam i neki saziv, pokušaj saziva, da kažem, parlamenata i beogradskog i republičkog i pokrajinskog. Vidjet ćemo, sećate se da je prva najava bila čak za 16. januar, pa evo došli smo maltene do mesec dana kasnije perioda kada se pominje neki 12. februar, dakle nije baš sve tako da ih baš briga. A vi dolazite na tu sednicu? Pa mi ćemo morati da vidimo kako ćemo se ponašati na toj sednici. Ono što zakon kaže, ja naprosto to moram da kažem, je da su vama mandati dodeljeni. Vi ne možete da birate. Znači, vama su mandati dodeljeni, a kako ćete postupati posle sa tim mandatima, to ćemo svakako dogovoriti kao i sve do sada na nivou naše koalicije Srbije protiv nasilja. Sigurno sam u jedinstvenom stavu i kako ćemo se ponašati na toj konstitutivnoj sednici i kako će ona uopšte izgledati i da li će ona uopšte biti moguća. Dakle, to su sve pitanja na koje ćemo odgovoriti zajedničkim stavom i sigurno sam da nećemo razočarati, to mi je jako važno da kažem, birače koji su nam dali poverenje i glas i koji su možda sada u nekom zbunu, kako bi se reklo, šta sad sa tim uraditi, uprkos tome što, ponavljam, ova koalicija je napravila zaista dobar rezultat od 24% sa kojim je SNS pravila vlast 2012. na poslednjim demokratskim izborima. Da, jel to znači da ali moramo da vidimo šta doprinosi tome da se promene i izborni uslovi i sutra izborna utakmica koja nas čeka već za nekoliko meseci. Da li je to neučestvovanje ili je to učestvovanje? Aha, i ta opcija postoji da ne učestvujete. Pa i neučestvovanje podrazumeva više opcija. I učestvovanje podrazumeva više opcija. Moramo samo da vidimo šta je to što će na najbolji način pomoći da sutra svaki birač kada izađe na izbore
zna da će njegov glas imati smisla i da neće biti pokraden. I da izborna volja neće biti pokradena i naravno da se izborni uslovi promene. Samo još dva pitanja. Jedno je, pretpostavljam, pošto već govorimo o konstituisanju Republičkog parlamenta, da ne očekujete da bi ovde pravnim sredstvima mogli da se obore rezultati izbore. Mi se nadamo i borimo da tako bude. Pazite, Republička izborna komisija može da poništi rezultate izbora, odnosno recimo da poništi izveštaj o zbirnim rezultatima Gradske izborne komisije. To tačno piše u zakonu i u nadležnostima Republičke izborne komisije, pa se nisu ponašali u skladu s tim. Obraćamo se Ustavnom sudu, crpimo sve mehanizme, kažem, radimo paralelno sve vreme. Znate, mi dok smo bili u bolnici smo sve vreme komunicirali sa ljudima iz Evropskog parlamenta, iz ODIR-a, pokušavajući naravno dokaze do kojih smo dolazili, pa i do juče, kako su ti fantomski birači upisivani na adrese ili na objekte u kojima ne žive, kako se ta izborna krađa sprovodila. Ali kažem, trudimo se prvo da istrpimo sve institucionalne pravne mehanizme, da naravno u sadejstvu sa građanima skrenemo pažnju, da i dalje, naravno, ne pristajemo na to da se vlast ponaša kao da se ništa nije desilo, iako je pokušala i posle dva masakra da se ponaša kao da se ništa nije desilo. I evo, juče sam rekla da vatrometom obeleži najtužniju godinu koju mi pamtimo sa ubistvima dece i mladima i čuvarom škole. I taj manir da ignoriše deo stvarnosti, da živi u svojoj nekoj stvarnosti, u nekom svom delu društva koje je namenski napravila. Ja mislim da se to ogledalo sve brže briše, između ostalog, kažem, i ovom raspravom, odnosno zaključcima koje očekujemo i ponašanjem prema Aleksandru Vučiću i ovoj vlasti nadalje. Nemojte zaboraviti da Evropska unija ogromnim sredstvima učestvuje u finansiranju reforme pravosuđa, javne administracije. Mislim, na neki način ispada da je sada taj novac Evropske unije zloupotrebljen da bi se reforma ogledala kroz kriminalni čin sa biračkim spiskom i tako dalje. O pravosuđu da ne pričam, vi finansirate, dakle pomažete reformu pravosuđa da bi ono ćutalo kada se čine krivična dela. Sigurno će Evropska unija na sve to reagovati. Kao što znate, od obnove infrastrukture, putne, škola, ambulanti, zdravstvenog sistema, jako puno je pomagala Evropska unija u svemu ovome i zato mislim da će biti reakcija s naše strane u sadejstvu sa tim, sa građanima, sa pravnim mehanizmima. Mi moramo vršiti pritisak i boriti se do naprosto posljednjeg atoma snage, koliko imamo za to mogućnosti. Ja ne mogu da prihvatim nikada situaciju da kažem, jao i šta sad, evo kritikuju nas ovi, kažu evo boli ih uvo što vi štrajkujete. Ja nisam taj tip, znate. Ja nisam taj tip, možda neko jeste, možda mu je lakše da slegne ramenima, kaže tri puta cccc, strašno je da ode kući. Nisam takva, nismo takvi, bar kažem mi iz Stranke slobode i pravde, sigurno se mi sve kolege iz koalicije smo to pokazali unazad svih ovih meseci. To uvek dozvolite, evo završit ću ovim, kao kada bih, na primjer, ja vas pitala, uz ogromnu zahvalnost vašoj televiziji ili kolegama sa Nove S, bez kojih se tek ne bi čuo glas opozicije i kritičke misli, pa jeste vi odustali zato što vas godinama čuje samo jedna trećina Srbije ili zato što ne dobijate nacionalnu frekvenciju uprkos tome što ste je zaslužili ili zato što vas napada predsjednik države sa najviše pozicije na svakoj konferenciji za me? Pa niste odustali. Pa borite se i mislite da činite pravu stvar na način na koji treba i zato što verujete da će kad tad doći ta nacionalna frekvencija kao što i ja. Verujem da će doći. Nadamo se da će doći. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bila je Marinika Tepić sa liste Srbija protiv nasilja.
Gledajte N1 Studio Live. Decembarski izbori u Srbiji danas su teme na plenarnom zasedanju Evropskog parlamenta. Kada se očekuje početak rasprave o Srbiji i kakva se rasprava očekuje, to ćemo čuti od evropskog dopisnika N1 Nikole Radišića. Nikola, kada Srbija stiže na dnevni red evropskih parlamentaraca? Prema zvaničnoj najavi, u 16:30 danas popodne Evroparlament bi trebalo da počne debatu o izborima u Srbiji, uopšte o stanju u Srbiji nakon poslednjih izbora. Međutim, iskustvo nam govori da to neće biti baš tada, s obzirom na to da ima mnogo tema, da su planirane debate, iako su obično programirane u minut, vrlo često se desi da se ti termini probiju, tako da očekujem da će ova debata biti sat, možda i nešto više kasnije. U svakom slučaju, očekuje se da debata krene tako što će predsednica parlamenta otvoriti tu debatu i dati reč prvo komesaru Didieru, a potom i belgijskoj ministarki Lahib, koji bi trebali da uvedu u celu priču oko Srbije. Nakon toga će predstavnici poslaničkih grupa, dakle, prvo oni koji su predložili da se glasa o ovom dokumentu, dakle, bit će to predstavnici socijaldemokrata, zelenih i liberala. Prvo će oni predstaviti svoje viđenje, oni će krenuti poslaničke grupe jedne za drugom da se izjašnjavaju o tome, da bi na kraju svoje zaključke ponovo dali komesar Didier i ministarka Lahib. Sve ovo biće pretočeno u rezoluciju o kojoj će se glasati na prvoj februarskoj sednici. Ona je planirana od 1. do 8. februara i do tada će biti spreman tekst rezolucije o kome će se poslanici izjašnjavati jedan po jedan. To je otprilike plan rada tokom današnjeg dana i u narednom periodu kada je u pitanju odnos Evropskog parlamenta prema izborima u Srbiji. Nikola, premijerka u tehničkom mandatu, Ana Brnabić, jutros je u jednom televizijskom gostovanju pokušala da umanji značaj ove rasprave, rekavši da su izbori u Srbiji praktično jedina tema čitave današnje debate u Evropskom parlamentu. Koliki je značaj ove debate i eventualne rezolucije koje bi Evropski parlament usvojio? Ma to apsolutno nije tačno, zbog toga što je dnevni red Evropskog parlamenta ove sednice utvrđen ranije. Ovo je samo jedna od tema oko koje će se debatovati sat vremena danas, a ja ću vas podsjetiti da je sednica počela jutros od 9 i da traje večeras do 23. Tako da pogledajte kako to izgleda tokom 4 dana zasedanja Evropskog parlamenta. U jednom danu jedna od tema je Srbija. Tako da uopšte nije tačno da to da Evropski parlament posvetio mnogo vremena Srbiji, ali je posvetio onoliko koliko smatrao da treba i koliko po procedurama moraju da, odnosno dozvoljava im se da potroše na određenu temu. Mi često, i ja, dakle, među ostalim mojim kolegama odavde, kad izveštavamo, često govorimo o tome da odluke Evropskog parlamenta nemaju izvršnu moć, da oni imaju neku vrstu savjetodavne uloge, lobističke uloge, uslovno rečeno, i slično. Ali ni jedan od novinara ne želi taj način da umanji značaj Evropskog parlamenta, upravo zbog toga što vidimo kako funkcionišu nacionalni parlament i drugačije način funkcionisanja, ali s jedne strane vrlo blizak. Dakle, Evropski parlament i ovde, ako ništa drugo, može da digne buku, može da ukaže na probleme. Te probleme kasnije prenose njihove kolege, oni dalje dižu buku, mediji se priključuju, nakon toga cela ta priča stiže i do Evropske komisije i Evropskog veća, koji, ukoliko se situacija zahukta, zaista ne mogu ove stvari da ignorišu. Po pitanju Srbije, stvari su otišle dovoljno daleko da je teško zamisliti da bi evropske institucije mogle da ignorišu buduću rezoluciju Evropskog parlamenta, iako ona, ponavljam, nema neku izvršnu moć, već više ukazuje na problem i insistira kod drugih institucija da se tim problemom pozabave. Tako da ne bih rekao da nema značaja, ali čujemo što je Klemen Grošelj u našem programu sinoć rekao upravo na ovu temu. Dosta se raspravlja toga koliko je bilo tih primjera nelegalnosti, zloupotreba i toga. Važna i dosta važna u metodologiji ODIR je težina pojedinačnih činova. Znate, ako imate ove fantomske birače i one stvari koje imaju utjecaj na rezultat izbora, to vam je ona neregularnost koja automatski onda znači da ide u izvješće i ima utjecaj na to kako će biti taj ton izvješća ODIR ove misije. Znate, to je važno. Ako imate vi takve slučaje kakve smo mi vidjeli, kakve su posmatrači vidjeli na ovim izborima, onda ODIR automatsko zbog i statistike i metodologije, onda ima neki dosta jači stav. Oko toga što je bilo prije rečeno oko stajališta Europske unije, ja se tu slažem da tu je sada međunarodna reakcija
nije jasno, neposredno vezana uz stajalište Europskog parlamenta, ali znate, Europska unija vam je kao neke vrste super tanker. I kad on počne da mijenja kurs, to traje neko vreme, ali kad počne da mijenja, ja mogu sad otvoreno da kažem, primijetio da se sada mijenja taj kurs. Pa Europska komisija, znate, ona čeka šta će napraviti Savet EU, jer oni, Savet EU vam je onaj organ koji je prvenstveno odgovoran za i koji ima pristojnosti za vanjsku i sigurnosnu politiku Europske unije, a Europski parlament će biti onaj koji će otvarati raspravu, koji će, ja bih rekao, gurati ovu temu naprijed tako da ne izostane sa dnevnog reda, sa agende europske politike. I to je se običajno pokazalo da je to nešto što je dosta važno. Ako se sjećate samo rasprave o uslovljavanju dostupa do europskih fondova za Mađarsku, sve to je počelo u Europskom parlamentu, tako da to je neki znak koji se možda nekim sada u Srbiji zna, čini da nije baš važan, ali to je. Ako Europski parlament usvoji, ima raspravu i usvoji neku rezoluciju, to običajno ima neke konsekvence. Dakle, debata u Srbiji u Europskom parlamentu danas zvanično, dakle, najavljeno oko 16:30, bit će nešto kasnije. Do ove debate došlo je na zahtev socijaldemokrata, zelenih i liberala. Čulo se u startu da se najveća politička grupacija u Europskom parlamentu, narodnjaci, dakle, Europska narodna partija, bune protiv toga, ali na kraju čak i deo njihovih poslanika glasao da danas dođe do debate, a da, uprkos protivljenju dela EPP-a, glasanje rezoluciji bude organizovano na prvoj februarskoj sednici, uprkos tome što do tada neće biti završen, odnosno objavljen izveštaj ODIR-a. Poslanici će raspravljati, ali i na kraju glasati na osnovu izveštaja posmatračke misije Evropskog parlamenta, koja navodi brojne nepravilnosti, pritiske na birače, masovnu preregistraciju birača, diskreditaciju napada na političke protivnike, novinare, organizacije civilnog društva, pa sve do zloupotrebe državnih funkcija od strane vladajuće stranke i predsjednika. Hvala ti, Nikola. Čuli ste našeg evropskog dopisnika Nikolu Radišića i danas tokom dana možete na našem programu pratiti sve što se dešava kada je reč o Evropskom parlamentu. A u Strasburu je i član Republičke izborne komisije Tanasije Marinković. Dobar dan, gospodine Marinković, hvala vam što govorite za televiziju N1. Danas bi Evropski parlament trebalo da raspravlja o izborima u Srbiji. Da li ste vi imali prilike da razgovarate sa nekim od evroposlanika i šta ste im rekli? Tanja, jeste, ja sam imao priliku da razgovaram sa evroparlamentarcima koji su se izborili za to da se ovo pitanje izbora u Srbiji nađe na dnevnom redu današnjeg zasedanja Evropskog parlamenta. Konkretno sa kolegama iz zelenih, iz grupe Evropskih zelenih, a imaću sastanke i sa evroparlamentarcima iz grupe socijaldemokratske grupe, a moguće i sa liberalima. Ste im preneli sve ono čime ste vi kao član Republičke izborne komisije imali prilike da svedočite tokom ovog izbornog procesa u Srbiji, mada su neki od njih i sami imali prilike da se uvere? Dakle, ako sam dobro čuo, jeste, preneo sam im saznanje do kojih smo došli. Naime, treba pre svega imati u vidu da su oni upoznati dobro sa preliminarnim izveštajem međunarodne posmatračke misije i da su takođe i u međuvremenu bili obaveštavani od srpske opozicije, pre svega koalicije Srbija protiv nasilja, o nepravilnostima i da su s obzirom na te uvide o izbornom inženjeringu koji je pripreman mesecima, pa čak i godinama ranije, da i pritom takođe nepravilnostima na sam dan glasanja, zatim problemima u funkcionisanju vladavine prava kad je reč o zaštiti, pravnoj zaštiti prava naroda na slobodne i demokratske izbore, da je sve to bio povod njihov da se izbore za održavanje rasprave u Srbiji na tu temu, a i da možemo da očekujemo, dakle to što su najavili, to što je ono što se zna, da je moguće da se očekuje rezolucija na narednom zasedanju u februaru ove godine. Da li imate utisak da su oni spremni da pokrenu i ono o čemu je bilo u jednom trenutku reči neku vrstu međunarodne istrage koja bi se pozabavila izbornim procesom u Srbiji?
Mislim da su oni jako dobro svesni. Ja to mogu takođe da potvrdim i iz perioda novembra i decembra, kada sam kao član Republičke izborne komisije prisustvovao sastancima sa ODIR-om i sa poslanicima Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Oni su već tada bili svesni ovog fenomena migracije birača ili biračkog turizma, kako su to sami nazvali u sastanku sa Republičkom izbornom komisijom. I već tada su jasno tražili da Republička izborna komisija se postara sa svoje strane kao organ koji je zakonom određen da se stara o zakonitosti za sprovođenje izbora, da Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu se postara da nema malverzacija u samom biračkom spisku. Evo, navodim to kao primjer, bilo je i drugih primjedaba koje su oni već u toku samog izbornog procesa pre održavanja izbora istakli. Kako je došao i ovaj izveštaj, vrlo jasan izveštaj Međunarodne posmatračke misije, tako je još više rasla svest o tome da, nažalost, izborna administracija u Srbiji nije u stanju, dakle ovde govorim i o Republičkoj izbornoj komisiji, i o Gradskoj izbornoj komisiji u Beogradu, i o drugim lokalnim izbornim komisijama, nije u stanju da se postara da se izbori sprovedu na zakonit način. Takođe da ta volja ne postoji nikad je reč o drugim državnim organima, konkretno adresirani Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave, Ministarstvo policije i konačno, već tad je bilo sasvim jasno, a to je i u izveštaju se navodi, da postoji problemi u funkcionisanju pravosuđa, pre svega tužilaštvo nije reagovalo, a sada vidimo i da Viši sud u Beogradu i Upravni sud najgrublje krše i zakon o opštem upravnom postupku, zakon o upravnim sporovima, zakon o Ustav Republike Srbije, na kraju kad je reč o pravu na pravično suđenje, pravo na pravno sredstvo, izbornom pravu. Tako dakle, da nažalost idemo ka zaključku, postoji još jedino Ustavni sud, istina, danas je Republička izborna komisija odlučio prigovoru Policije Srbije protiv nasilja protiv ukupnog izveštaja o rezultatima izbora. Ako taj prigovor ne bude usvojen, mi ćemo podneti žalbu Upravnom sudu i na kraju smo stigli do Ustavnog suda. Skrećem pažnju, postoji trenutno već dva postupka koja smo pokrenuli pred Ustavnim sudom, da je od ta dva postupka pogotovo važan postupak za rešavanje sukoba nadležnosti između Gradske izborne komisije i Republičke izborne komisije. Dakle, dok se ne reši taj postupak, izborni proces nije okončan i ne mogu se doneti ukupni, odnosno taj ukupan izveštaj se ne može objaviti. Nažalost, Republička izborna komisija ga je objavila i time prekršila ponovo još jednom niz zakona, evo ja sam samo neki od njih usput ovde pomenuo. Dakle, svega toga svesna i svesni su i ovoj parlamentarci, mislim da se iz tog razloga može očekivati njihov apel da se formira međunarodna komisija, možda komisija unutar OEBS-a, mi smo već imali takvu situaciju sa Gonzalesovom komisijom 1996. godine, u trenutku kada Srbija nije bila članica OEBS-a, pa dakle, u tom smislu moguće je da se tako nešto zamisli i povodom ovih izbora. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Bio Atanasije Marinković koji se javio iz Strasbura, član Republičke izborne komisije koji razgovaraju s evroposlanicima danas popodne u Evropskom parlamentu i rasprava o Srbiji. A mi nastavljamo također sa vestima koje su na neki način vezane za izborne procese. Odbijena je žalba na rešenje o određivanju kućnog pritvora studentu Dimitrije Radovanoviću. Podsjetimo, Dimitrije Radovanović, student koji je uhapšen na protestu u decembru, njemu je određena mera kućnog pritvora koju on provodi u studentskoj sobi u domu Patris Lulumba. Njegov advokat Jovan Rajić gost je N1 Studio Live. Dobar dan, gospodine Rajić, osvrnut ćemo se i na kratko i na izbore, budući da ste vi i u Republičkoj izbornoj komisiji, ali kao sa kojim obrazloženjem je odbijena vaša žalba da se Dimitriju ukine kućni pritvor? Ja ne bih rekao da se to može okarakterisati kao obrazloženje. Dakle, to se zove obrazloženje zato što zakon nalaže da tako rešenje mora da se obrazloži, ali tu nema zapravo ničega, nema osvrtanja uopšte krivičnog veća na ono što je navedeno, što smo mi naveli u žalbi, nema osvrtanja na žalbene razloge, na olakšavajuće okolnosti, dakle sve ono što smo naveli, krivično veće samo u jednoj rečenici
obrazložilo i reklo da je sudija za prethodni postupak doneo odluku zasnovanu na zakonu i da naši argumenti izneti u žalbi ne utiču bitno na tu odluku. Dakle, ovo je jedna ozbiljna nepravilnost, jedna ozbiljan problem u ovoj situaciji, dakle, kada smo čekali 20 dana odluku koja mora da bude doneta po hitnom postupku, gde je nekim mladim ljudima ograničena sloboda kretanja. Dakle, to što se oni nalaze u kućnom pritvoru, a ne u zatvorskom, stvar je tehnike. Dakle, njima je ograničeno kretanje u januarskom ispitnom roku, drže ih zatvorene i onda nakon svega toga donose ovakvu odluku u kojoj, ponovo kažem, P od prava nema, niti smo mogli uopšte da vidimo zbog čega je takva odluka doneta, niti smo mogli da vidimo kako su sudije u veću rezonovale, tako da ja sam bio prilično, jako se trudim da održim i profesionalnost i racionalnost u svemu ovome. Dakle, bio sam šokiran kada sam to pročitao jutros. Šta dalje u ovom procesu? Ajde, zapravo da kažemo, Dimitrije, određen pritvor od 30 dana, ova odluka je došla posle 20 dana i njemu se ne stavlja na teret rušenje ustavnog poretka, već samo nasilničko ponašanje na sportskoj priredbi, odnosno na javnom skupu. Pa pazite sada, dakle, sudija za prethodni postupak može u bilo kom trenutku da ukine ovu meru. I u trenutku kada smo mi podnosili žalbu, okolnosti su bile bitno drugačije nego što su sada. Dakle, sada ne postoji razlog za izricanje blaže mere, kako smo mi to tražili u našoj žalbi. Dakle, da bi se svrha ista mogla postići blažom merom. Sada nema više nikakvog osnova za bilo kakvu meru. Jer okolnost na koju je njemu ova mera određena jeste ta da može da ponovi delo koje mu se stavlja na teret. Gde on sada da ponovi to delo? Dakle, više se ne održavaju skupovi ispred Republičke izborne komisije svakodnevno. Imali smo ovaj skup sinoć, sledeći se ne zna kada će biti. Pre toga nije bio praktično ni jedan od nove godine. Dakle, mi više ne govorimo o istim okolnostima ovde u kojima je njemu ova mera određena. E sada, dokle će se to produžavati? Ja lično mislim, moram da kažem, da je ovo rešenje i ova odluka doneta još mnogo pre nego što je veće o njoj formalno odlučivalo. Da nije tako, ja bih mogao da budem razuveren u to da sam dobio rešenje u kome postoji obrazloženje, pa vi onda braniocu i okrivljenom objasnite zbog čega argumenti koje su oni izneli u žalbi ne piju vodu, zbog čega je sudija za prethodni postupak, ako je zaista dobro presudio, dakle, obrazlažete svoju odluku i sučeljavate praktično te argumente i objašnjavate zbog čega ste odluku doneli. Toga, dakle, ovde nema. Presuđeno je kako je presuđeno, odnosno doneto rešenje kako je doneto i verujte nam na reč, dakle, to je praktično poruka, verujte nam na reč, dobro je to sudija odmerila i evo vi, sve to što ste vi izneli u žalbi zapravo nije dovoljno da bismo mi promenili tu inicijalnu odluku. Sad, zašto je bitno da se Dimitrije zadrži u pritvoru? Pretpostavljam da je slična odluka doneta i za ostale učesnike, hajde tako da kažemo, u tom procesu. Vidite, to je takođe jedna jako zanimljiva stvar. Zapravo nisu donete identične odluke za sve učesnike, iako je, kako bih rekao, ta činjenična građa i argumentacija žalbena prilično slična. Dakle, slična je situacija, isti je događaj, slični su argumenti, iako je naravno svaki slučaj poseban i ne može se generički gledati na sve. Ali, recimo, ja sam bio u kontaktu pre emisije sa kolegom Ninićem, on je dobio praktično identičnu za svog branjenika, identičnu odluku, ali isto takođe već... Takođe se radi o jednom mladom čoveku, studentu. Tako je, student takođe. Ali, recimo, informisan sam da su donete u nekim drugim slučajevima i drugačije odluke. Opet, dakle, kakvu poruku šalje pravosuđe ako kreira različitu praksu u ovim situacijama? Da se odmah razumemo, ja mislim da su sve odluke trebale da budu takve da ovi ljudi budu na slobodi, da nisu ni trebali da budu zadržani inicijalno. Ali u ovoj situaciji kreirati različitu praksu sada na sličnoj činjeničnoj osnovi dodatno je opasno. I bojim se da i tužilaštvo i sud srljaju iz faula u faul kada su ove situacije u pitanju, a da nemaju pritom, pazite, nemaju pritom u vidu da se ne može na osnovu pelcera jednog koji je korišćen za sve te slučajeve odlučivati o ljudskim sudbinama, ljudskim životima, naročito o mladim
životima o kakvim se ovde radi u konkretnoj situaciji. I sad recite mi, Dimitrijev slučaj je postao poznat javnosti zbog toga što se tokom te večeri prvo oglasila, on je prvo jako mlad, student prve godine, njegova majka nije znala šta se sa njim dešava, tražila je pomoć novinara. Nakon toga Dimitrije i komunicirao sa novinarima i bili su mu profesori u poseti. Je li to odmaže? Je li sud i te stvari gleda pa sad pokušava da od Dimitrije napravi nekakav primer, jel? Sud u svakom slučaju ne bi to trebao, to ne bi trebalo da utiče na sud, ali ja duboko verujem da mu nije pomoglo to što nije hteo da ćuti, duboko verujem da mu nije pomoglo ni to što je kada je saslušavan, dakle, bio onako vrlo i rečit i nije pokazao nikakvu, neću reći kajanje, jer nema on zašto se kaje ovde, ali nije ustuknuo, tako je možda najbolje reći, dakle, nije ustuknuo bez obzira na neprijatnu situaciju u kojoj se našao i on, kao što vidite, i u ovoj situaciji kada se nalazi u takozvanom kućnom pritvoru, odnosno dok traje mera zabrane napuštanja stana, on takođe odbija da ćuti. I ja prosto mislim da mu to u ovoj situaciji nikako ne pomaže, samo može da mu odmaže, ali prosto ga razumem i podržavam u potpunosti i nastavit ćemo da se borimo, iako su nam ruke u priličnoj meri ovakvim odlukama, neću reći vezane, ali nam je borba svakako otežena. I hajde samo da se, nastavit ćemo se bavimo ovim pričom, naša ekipa razgovarala i sa Dimitrijevom majkom, ali hajde sad da iskoristim vašu priliku što ste ovde, mesec dana je od izbora, čuli smo vi sa članom Republičke izborne komisije, čuli smo i od gospodina Marinkovića da se danas očekuje jedna sednica Republičke izborne komisije gde bi trebalo da se odlučuje o prigovorima liste Srbije protiv nasilja. Jeste, za 15 časova je zakazana sednica Republičke izborne komisije. Pa, znate šta, te sednice u principu izgledaju isto. To možemo povući paralelu sa ovim o čemu smo prethodno pričali. Dakle, nema tu mnogo argumentacije, da kažem, i pozivanja na pravne norme. Nema mnogo pozivanja, dakle, na konkretne argumente, na analizu konkretnih situacija. Taj proces deluje onako prilično rigidno. Nažalost, većina u Republičkoj izbornoj komisiji nije spremna da uzme u vid i da zapravo gleda širu sliku čitavog izbornog procesa koji je itekako kontaminiran, koji je sproveden na način koji je sproveden. Dakle, mi se tamo bavimo uskim tumačenjem, pre svega zakona o izboru narodnih poslanika. Kad god ode diskusija na tu temu i kada god posmatramo šire kako bismo i trebali da posmatramo, nas predsednik uljudno sasluša. Dakle, mi možemo sve da kažemo što želimo, ali onda se predlog stavi na glasanje i onda uvek većina nas nadglasa. Tako da, to je jedan proces koji se odvija tako sam od sebe, ali ja ne očekujem nikakvu promenu u stavu, niti drugačije odluke nego što su do sada donošene, a sve odluke koje su do sada donošene bile su negativne po opoziciju, odnosno listu Srbija protiv nasilja, tako da ništa bitno drugačije ne očekujem ni danas. Da, ajde možda samo za kraj, kako biste opisali sve ovo čemu ste svedočili u poslednjih mesec dana? Uopšte o radu i izbornih komisija i pravosuđa? Pa ja tumačim kao potpunu paralizu institucija. Znači, to je ono ukratko i najjednostavnije što mogu da kažem. Dakle, institucije su potpuno paralisane. Taj lanac uključenih organa i institucija, dakle, počev od Ministarstva za lokalnu samoupravu i Ministarstva unutrašnjih poslova, preko Republičke izborne komisije i Gradske izborne komisije, policije i tužilaštva i konačno na kraju Upravnog suda i Ustavnog suda, kao što je rekao profesor, lagano stižemo i do Ustavnog suda. Dakle, sve te institucije funkcionišu po jednom šablonu. Kada se pojavi neko saopštenje i neka komunikacija sa javnošću, kao da je pisala ista ruka. Dakle, mi institucije nemamo,
mi institucije nemamo i mi moramo prvo da se borimo da institucije povratimo. Kada ih budemo povratili, kada ih budemo ponovo imali, onda ćemo moći da komentarišemo pojedinačne odluke. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Bio Jovan Rajić, advokat Dimitrija Radovanovića, a ekipa N1 posetila je Čumić kod Kragujevca, rodno mesto studenta Dimitrija Radovanovića. Reporterka Vanja Đurić je sa njegovom majkom razgovarala o situaciji u kojoj se njen sin nalazi. I evo, neposredno pred naš dolazak stigla je informacija od Jovana Rajića, advokata Dimitrijevog, da im je zapravo stiglo rešenje o odbijanju žalbe na ovo određivanje pritvora. Jeste dobili vi tu informaciju, jeste se čuli možda umeđu vremenu sa Dimitrijem? Ne, to sam čula sad od vas. Tu odluku treba je donesu daleko pre Božića. Mislim, ništa neočekivano. Nije vas to nešto sad mnogo potreslo? Šta da vam kažem, mislim, svašta može da se očekuje i od sudstva i od ove države, tako da... I šta je ono što vas se sad u ovoj situaciji plaši, da ovo možda može da se nastavi u nedogled? Mislim, ne može u nedogled, može da se produžuje sad pritvor sve vreme dok traje suđenje. Verovatno da. Ja se ne razumem u taj pravni postupak, ali verovatno može da traje. Naše je jedino da ne oslabimo mentalno, sve ostalo je na državi i na sudstvu. E sad ćemo da razgovaramo i o tome kako sve ovo vreme podnosite to upravo mentalno. Dakle, kada razmišljate o tome kako on uopšte dospeo taj pritvor, a da kako on tvrdi zapravo nije učestvovao u rušenju ustavnog poretka, u tom nasilju, dakle, to večeri u protesta 24. decembra, međutim, ipak je završio pritvor. Kako vi gledate na sve to? Sve se dešava sa razlogom, dobrim razlogom. Nekada je to teško, nekada bolno. Naše je da idemo putem koji nam je Bog dodelio s njim, sa verom u Boga, sve to na duže staze bude kako treba. Znači, Dimitrij ima vašu podršku u svemu ovome kroz što prolazi i u borbi na kojoj se odlučio? Apsolutno. Pa ako nismo mi jaki, a mi smo njemu oslonac, kako će onda on? I sad da se vratimo još malo unazad, to veče kada je bio protest, vi ste zapravo njega tražili preko medija, niste znali gde je. Nakon onog momenta kada vam se javio do kasno u noć, zapravo nikakvu informaciju niste imali. Kako ste se osjećali? Šta vam je prolazilo kroz glavu to veče? Tih prvih 5-6 sati je bilo katastrofa, jer smo mi odmah, prateći na vašoj televiziji protest, saznali da su uhapšeni studenti, pretpostavili smo da je on među njima, budući da sam ga pozvala pre toga i rekla da napusti skup i da ide, pošto se spremalo, šta se spremalo, da se vrati u dom. On je to i uradio i kako su izašli iz grupe, tako su uhapšeni. Čim smo čuli vest da su uhapšeni, pozvala sam ga telefonom, telefon je bio nedostupan, tako da nam je bilo jasno o čemu se radi. Prvo sam se obratila, pošto je na portalu Nove S bila izbačena slika gde smo njega prepoznali, poslala njima mail. Posle toga sam se obratila profesor dr. Biljani Stojković i ovom prilikom želim da se zahvalim profesorki Stojković i advokatu Jovanu Rajić, jer su izašli u susret ljudima koje nikada za njih nisu čuli, niti znaju ko su, ni šta su, ni odakle su. Hvala im puno. I advokat je prihvatio da brani Dimitrija. Tako da, opet kad smo sa njima stupili u kontakt, to je opet bila neka druga priča. Kad se Dimitrije javio negde oko pola, dva, tih prvih 5-6 sati mi je jedino prolazio kroz glavu da ga ne maltretiraju fizički. To mi je bilo najvažnije. Da ga ne biju, a sve ostalo izdržat ćemo. I kad se javio, jedino moje pitanje je bilo jesu li te bili, kaže on, sve je bilo u redu, ljudi su bili korektni, tako da mi je tada već došlo nekako, sve se vratilo malo, da kažem, smirila sam se i vratilo se u neku normalu. Malo vam je laknulo. Da. A da li ste jednog trenutka pomislili ili ste mu rekli, pa šta ti je to uopšte trebalo, jer on, kako shvatamo iz njegove izjave, zapravo otišao za tim drugom, kog su prvo zapravo hteli da privedu, onda on rekao, idem i ja sa njim. Ne,
Samo što ne mora baš da bude uvek negde tu. U nekim, da se mnogo ističe. Nadam se da se nije isticao po nečemu lošem, verujem da nije, jer nije takav čovek, ali da malo, ipak je on mlad i ne zna život. On puno toga zna, ali život se ne uči u knjigama. Tako da mislim da je sada naučio dobru lekciju. I kako ste se osjećali? Da će malo uzdržani da bude u svemu, ali opet će da ide za svojim ciljevima i za nekom pravdom u životu. Pa da, studira pravo, između ostalog je i to vrlo verovatno motiv. Međutim, pojavila se to veče informacija odmah ti dan, odnosno u narednom danu, kada su krenula ta procesuiranja svih onih koji su prema sumnjama učestvovali u neredima i pojavila se informacija da bi oni mogli da završe u centralnom zatvoru. Jeste to, kako ste to primili, tu informaciju? Ja nikada ne mislim na najgore ili ishod. Uvek se nadam da će to sve da bude kako treba. Tako da hvala Bogu. I opet je dobio bolju varijantu da bude u sobnom pritvoru u studentskom domu. Pa znači, bukvalno nikada ne razmišljam na najgore. Znači, za svaki problem u životu, Bog je najbolji lekar, a molitva najbolji lek. Jeste ga sad posećivali tokom praznika? Da, Božić naravno. Ako je to porodični praznik, provodimo ga zajedno bez obzira gde se ko nalazi. Bili ste sa njim u domu? Da. Da. Bilo je, nismo pričali o situaciji u kojoj se nalazimo, sasvim nešto drugo, a sve probleme ćemo rešiti. Znači, bez obzira na to što je bio Božić van kuće, ipak ste mu priredili Božić? Porodica je tamo gde, dom je tamo gde je porodica. I jeste možda razgovarali, razmišljali o tome šta sad dalje, šta će se zbivati ili da mu kažete pa šta ti je sve to trebalo ili nemoj možda u buduće, drži se malo po strani? Ne. Znači, on ima svoje ciljeve. Najvažnije je da se on ponaša u skladu sa moralnim i sa pravnim normama života, a sve ostalo na njemu je da gazi putem koji je dobio. I ukoliko se sada pritvor još produže, ako nastavi se sa produživanjem, kako ćete vi to i kao porodica da iznesete? Posećivaćemo mi njega. Najbitnije je da njegova mentalna snaga koju mu je Bog dao bude na nivou na kom jeste, a intelektualnu jačinu ima. Tako da će izdržati. Hvala vam, Danijela, na razgovor. Nema na čemu, hvala i vam. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovaraće danas na marginama Svetskog ekonomskog foruma u Davosu sa izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom o situaciji na Kosovu i Metohiji. To javlja Radio Televizija Srbije. Lajčak će se odvojeno sastati sa Vučićem i sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem. A tačno u 9 sati jutros u sportskoj hali u severnom delu Mitrovice počelo je potpisivanje peticije za smenu gradonačelnika opštine Severna Mitrovica Edina Atića. Potpisivanje peticije za smenu tamošnjeg gradonačelnika počelo je i u Leposaviću, a veliki broj građana, kako javlja Kosovo online, pristiže na plato ispred zgrade opštine gde je potpisivanje organizovala. Pravo da peticiju potpišu imaju svi građani sa važećom kosovskom ličnom kartom, kako piše portal Kosev, zaposlenima u institucijama koje posluju po srpskom sistemu. Od juče preko Viber grupe stižu pozivi da se peticije odazovu. Peticiju sa 20% potpisa birača iz ove opštine trebalo bi da bude predata predsedavajućim Skupštine opštine Severna Mitrovica do 22. januara, a postoji mogućnost produžetka roka za još 15 dana. Sa potpisivanjem peticije se krenulo 5 dana pre isteka predstojećeg roka, jer inicijativna grupa nije bila opremljena potrebnom dokumentacijom, odnosno nisu imali ovlašćenje za površinu gde da potpise prikupljaju. Da smenimo gradonačelnika lažnog za Severnu Kosovsku Mitrovicu, koji nije ispunio uslove da bude gradonačelnik. Sa 1 i 2% ne može da bude gradonačelnik. Mora da ima većinu, a ovde većina je srpski narod. Prema tome, gradonačelničko mesto pripada nekom čoveku iz redova srpske nacionalnosti. Je bila greška što Srbi nisu izašli aprila na izbore? Ja mislim da jeste.
ne bi se sve događalo ovo da smo izašli na izbor. Ljudi mogu, znači da mogu da iskažu svoje pravo na izbor, na slobodan izbor. Jeste vi ovde danas slobodni? Ja? Iskreno me pitate? Iskreno da. Zato što iskreno mislim da ljudi treba slobodno da izraze svoju. I mislim da ljudi treba da glasuju na izborima i da treba slobodno da izraze svoju volju o tome koje političke predstavnike žele da imaju u bilo kojim institucijama, da li lokalnim, da li u svim institucijama. A su trebali da glasuju u aprilu prošle godine? Pa opet to je sve stvar izbora. Ali mislite greše što su... Opet kažem i to je sve stvar izbora, tako da nemojte to mene da pitate. Ja nisam bio deo tih institucija, nisam ih napustio, to je sve stvar izbora. Smatram da treba da postave čoveka koji vlada većinom. Eto, to je to. A kako ste odlučili da dođete da potpišete peticiju? Pa da vam kažem, odlučio smo da dođem iz razloga što smatram da treba se poprave situacija, ovdje se sve više zagreva situacija, treba da se situacija malo popravi, da se dovede da pasna ličnost koja će malo da smiri sav ovaj narod, a ne ovo jedno opšte. Svedoci ste da građani dolaze u velikom broju da potpišu peticiju za smenu gradonačelnika opštine Severna Mitrovica. Bitno je da pomenem da za smenu gradonačelnika je potrebno 3640 glasova i moja pretpostavka je da ćemo mi to već danas da prikupimo, ako ne i veći broj građana će potpisati. Naredni korac jesu i sama provera sa naše strane svih papira, da li su regularni, da li su lepo potpisani i tako dalje, da ne bi ponovo došlo do nekog problema i nekih obstrukcija od strane Centralne izborne komisije, predsedavajućeg ili bilo koga. Dalje procedura jeste predavanje ove peticije Centralne izborne komisije i ostali će odlučiti zaista da se ovaj gradonačelnik smeni. Moram da pomenem da smo mi ovo čekali godinu dana iz razloga što smatramo da je gradonačelnik nelegitimno, nelegalno izabran na ovim izborima, ne predstavlja glas naroda, većinskog naroda, ali ni ostalih zajednica koji žive na ovom prostoru. Kada se prikupi peticija, ako se potvrdi od strane Centralne izborne komisije, kakve su dalje procedure? Dalje se, koliko sam ja upućena, raspisuju novi izbori. Zar nije prvo prikupljanje, glasanje za smenu, ono 50 plus 1? Da, ali nakon toga idu izbori. Potpisivanje peticije za smenu gradonačelnika u Severnoj Mitrovici pratila je reporterka N1 Sanja Sovrlić. Predvođeni sadašnjim i bivšim predstavnicima Srpske liste, građani su kolektivno krenuli oko 9 časova sa potpisivanjem peticije u severnom delu Kosovske Mitrovice za smenu albanskog gradonačelnika i o tome razgovaram sa novinarom portala Kosev, Ivanom Mitićem. Ivane, evo, od jutros je krenulo potpisivanje peticije. Koji je neki prvi utisak? Juče smo i zvanično saznali da će danas početi potpisivanje. Pa da, mene je sve ovo podsjetilo na one izborne procese koji su bili u prošlosti kada smo videli to kolektivno glasanje za kandidate koji su učesnici tih izbora, samo što sada imamo situaciju gde ljudi žele da smene aktualnog gradonačelnika. Tako da i tekako me je podsjetilo na taj trenutak, videli smo ogroman broj ljudi koji od 9 sati dolazi sve vreme. Evo sada je malo manje broj ljudi trenutno, ali je ujutru bio i tekako veliki broj ljudi. Primetno je recimo ono što sam ja video da su čelnici Srpske liste, najviše čelnici, uključujući Rakića Milovića, gospodina Jelka koji je predsednik sad Srpske liste, da su oni tek naknadno došli nešto kasnije i umeđu vremenu su se i oni potpisali. Ali ono što je i tekako svakidašnja situacija je da nisu hteli da govore za medije, barem što je moj slučaj u pitanju, pitao su sve njih za izjavu. Niko nije želo da komentariše ništa, da kaže o onome šta se dešava, zašto su prvo ljudi izašli iz tih institucija, pa su bojkotovali te izbore, pa su umeđu vremenu pristali da budu deo tih institucija i sada rade na tome da smene aktualnog gradonačelnika kako bi došlo do novih izbora i pretpostavljam njihove nove kandidature.
Ajde onda tu da podsjetimo zapravo kako je do svega toga došlo. Bilo je i nekih nesporazuma oko toga da li će do potpisivanja peticije doći i nekako sve je dolazilo iznenada. Krajem decembra je zapravo pokrenuta inicijativa kad čini se nije bilo ni očekivano da će biti pokrenuta. Kako je išao taj proces? Pa, taj proces je iz ugla medija išao izuzetno, iz mog ugla rekao bih da je taj proces išao izuzetno traljavo. Zašto? Zato što smo imali različite poruke osoba koje su pokrenule inicijativu, inicijativne grupe, to jest i predsednika Skupštine opštine Severna Mitrovica. Bilo je možda ona klasična šalterska priča, fali vam jedan papir, pa tako smo videli situaciju gde u više navrata predsednik Skupštine opštine tražio od inicijativne grupe da donese još jedan papir, da prikupe još neko dokumenta. Nisu ispunjeni uslovi, jesu ispunjeni uslovi i u jednom trenutku imamo situaciju gde se kaže da još se ne kreće sa potpisivanjem i onda 15 dana kasnije ministar lokalne samouprave iznosi informaciju da rok zapravo već teče i da je ostalo svega nekoliko dana do završetka tog procesa potpisivanja. Mada podsjetit ću da inicijativna grupa ima mogućnost da produži rok za još 15 dana, ali s obzirom na ovo što smo mogli da vidimo danas, ogroman broj ljudi, ja mislim da njima neće biti, ukoliko se nastavi sa ovakvim dolaskom ovolikog broja ljudi, njima neće biti problem da prikupe te potpise, a i ukazat ću na informaciju koju sam dobio da su zaposlenima u srpskim institucijama slate poruke da dođu kako bi podržali peticiju za smenu gradonačelnika. Tako da mislim da možemo da očekujemo veliki broj zaposlenih u srpskim institucijama koji će dolaziti ovde i potpisivati peticiju. Ono što je takođe bio problem jeste prostor na kojem će, odnosno u kojem će ta peticija biti potpisivana. Kao što si rekao, bilo je i različitih tumačenja administrativnog uputstva i od predsednika Skupštine i prosto je bilo brojnih nesporazuma. Jedan od njih se odnosio upravo na ovaj prostor ovde sportske hale u Severnoj Mitrovici. Pa da, ono što je meni rekla jedna od članica ove grupe, inicijativne grupe, je da je predsednik Skupštine, ono što je bio u obavezi da njima omogući i dodali taj papir na osnovu kog bi oni odabrali prostor, predsednik Skupštine, ono što je s druge strane, kaže da su oni trebali da podnesu taj zahtev i onda tu dolazimo ponovo, kao što si rekla, od tog problema, šta, kako treba da bude, jer upravo mi je Sanja, jedna od članica te grupe, kazala da su oni u pravu zapravo i da je sam predsednik trebalo njima da omogući da dobiju taj prostor i uputim taj dokument. Tako da još jedna od tih peripetija, ali na kraju se ipak rešio problem nekako i sada ostaje da se vidi kako će se završiti ovaj proces, da li će da sakupe dovoljan broj potpisa, nakon toga sledi provera, da li imaju dovoljno, to je 20% ljudi, birača opštine Severna Mitrovica i onda nakon toga imamo to glasanje za smenu gradonačelnika gde je potrebno 50% plus 1 i onda posle toga ukoliko dođe do toga imamo raspisivanje novih izbora i novi proces odabira gradonačelnika, što je proces koji može izuzetno dugo da potraje. I ono što znamo jeste da 23. aprila zapravo su Srbi bojkotovali ove izbore nakon što su izašli iz institucija 5. novembra 2022. godine. Sada, kao što si rekao, imamo glasanje za, odnosno potpisivanje peticije za smenu gradonačelnika. Da li su ispunjeni neki uslovi koje su predstavnici Srba ovde tražili pri izlasku iz institucija, pri bojkotu izbora, kako bi, dakle, one stvari sve koje su oni tražili, da li je nešto ispunjeno? Pa mislim da je to glavni razlog zašto niko od predstavnika Srpske liste ne želi da govori. Zato što nisu ispunjeni ti uslovi. Imamo taj uslov koji se odnosi na specijalce, njihovo povlačenje, koje je dat još tada ranije. On nije ispunjen, imamo formiranje zajednice srpskih opština. To takođe nismo videli. Znači, imali smo više tih uslova koji nisu ispunjeni i sada smo došli do te situacije gde se ponovo vraćamo i ponovo bi trebalo da budemo deo tih kosovskih institucija, a da ponovo uslovi nisu ispunjeni. Takođe, jedan od uslova bilo i povlačenje jednostranih odluka koje se odnose na tablice, međutim, šta se sa tim dešava? I dalje vidimo grafite, nema predaje, KMA ostaje, stoje ovde u gradu.
Pa da, tu su ti grafiti, tu su mnogobrojne obećanja predsednika Srbije da KM ostaje, ali kao što vidimo, KM je nestala, te tablice više nema, nemoguće ih i videti na samom severu. Podsjetiću na taj sporazum koji je dogovoren nakon one prethodne krize sa tablicama i na obećanja Beograda da će zapravo KM tablice ostati, da se neće izdavati nove, ali da će stare ostati. Kako se u međuvremenu ispostavilo, to zapravo i nije tačno, te su građani bili primorani da preregistruju svoje vozila. Međutim, za razliku od onog prethodnog procesa preregistracije od 2022. godine, kada su, pa možemo reći, bila neka kampanja zastrašivanja, kada su se palili automobili, ove godine, to jest krajem prošle godine, to nije bilo tako. Građani su preregistrovali svoje automobile, iz Beograda se niko nije oglašavao, niko nije objašnjavao građanima šta bi trebalo da rade, i onda građani nisu imali druge, već su morali da pređu svi na reklisa tablice. A nakon svega toga imamo situaciju gde iz Beograda stiže poruka da uglavnom svi voze RKS tablice i da bi trebalo da se priznaju te tablice, i sada su te tablice priznate od strane vlade Srbije i građani sa tim tablicama mogu bez problema da se kreću i bez stikera i propratne procedure centra u Srbiji. Ono što smo mogli da primetimo jeste da građani nisu naročito raspoloženi da pričaju ispred kamera, ali neki od njih su nam rekli da neki su rekli da smatraju da je greška što se nije učestvovala na izborima, neki kažu da je nepodnošljivo stanje i atmosfera i u Mitrovici uopšte na severu Kosova i da je nekakva promena neophodna, pa kako bi opisao tu atmosferu i kako uopšte izgleda taj život? Mislim da su građani izuzetno zbunjeni, prvenstveno zbog tih silnih obećanja koje su dobijali i koja nisu ispunjena, to sa jedne strane, a sa druge strane, baš zbog tih poziva da napuste institucije, da se vrate, imamo tu situaciju gde ljudi odlaze, možemo to da, primetno je da ljudi odlaze, možda nije to toliko veliki broj, ali jeste, to je sve posledica ovih kriza, svih ovih nestabilnosti, zato što ljudi ne znaju kako će biti njihova budućnost, ne znaju kako će se rešiti ova situacija, a uz to imamo konstantne krize. Tako da rekao bih da je ljudima možda preko glave svega i da jednostavno samo čekaju da se nešto reši, da se nešto promeni, a oni koji nisu spremni da čekaju odlaze odavde. Ivane, hvala puno na ovom razgovoru. Bio je ovo Ivan Mitić iz portala Kosev. Razgovarali smo o potpisivanju peticije na severu Kosova za smenu albanskih gradonačelnika, ali i uopšte atmosferi i životu građana. Ministri unutrašnjih poslova Hrvatske, Slovenije i Italije poručili su da će se zajednička saradnja policije te tri zemlje proširiti i na države Zapadnog Balkana kako bi se sprečile ilegalne migracije i krijumčarenje ljudi. Kakva je situacija sa migrantima u Somboru, ali i ostatku Vojvodine, to je provjeravala reporterka N1 Ksenija Pavko. Ksenija, šta si zatekla u Somboru gde se nalazi i zvanični izbeglički kamp? Pa, Tanja, zapravo nisam zatekla ništa, odnosno situacija je takva da ljudi nema. Evo, mi se nalazimo ispred glavne kapije prihvatnog centra u Somboru u naselju Šikara i kao što vidite, taj kamp je potpuno prazan. I inače je tokom zime broj izbeglica, broj ljudi na putu bio manji nego toplih meseci, međutim ovakvu situaciju, potpuno prazan kamp, zatičemo prvi put od eskalacije izbegličke krize. Ja ću podsjetiti da su se u okolini ovog prihvatnog centra nalazili i neformalni kampovi, na desetine štandova ovde su bili, na desetine šatora ovde su bili i štandovi sa hranom. Ovde u blizini je bila i jedna prodavnica u kojoj su se izbeglice godinama snabdevale, sada je i ta prodavnica zatvorena. Ista ovakva situacija je u skoro svim ostalim prihvatnim centrima u Vojvodini, dakle u Adaševcima, u Subotici i u Kikindi, jedino još u Šidu, prema mojim saznanjima, ima nekoliko desetina ljudi. Svi ti kampovi su formalno zatvoreni, međutim, Komesarijat za izbeglice to nikada nije zvanično saopštio. I kampovi su počeli da se prazne pre skoro tri meseca, odnosno 27. oktobra, kada je počela opsežna
policijska akcija u celoj zemlji. Samo dan nakon pucnjave u Horgošu, u kojoj su tri muškarca ubijena, a jedan je ranjen. Bio je to zapravo poslednji u nizu oružanih okršaja sukobljenih krijumčarskih bandi, makar poslednji za koji znamo. I to je po svemu sudeći bio sukob afganistanskih bandi koje su u poslednje vreme bile dominantne na severu zemlje. To je bio, rekla sam, poslednji u nizu. Međutim, to da se vodi svojevrsni rat krijumčarskih bandi javno zna još od juna 2022. kada se u šumama nadomak naselja Makova Sedmica u Subotici satima pucalo iz automatskog oružja. Tada je jedna osoba ubijena, a više njih je ranjeno. Od tada, dakle od juna 2022. pa sve do tog kraja oktobra prošle godine, pucalo se u kontinuitetu, pa često i iz automatskog oružja. Prvo su se nekako ti okršaji dešavali duboko u šumama u pograničnom području. Postepeno su se sve više približavali urbanim sredinama, tako je recimo tokom avgusta i septembra prošle godine poprište sukoba bilo selo Hajdukovo. U septembru prošle godine pucalo se ispred jednog supermarketa u centru Subotice kada je jedan muškarac ranjen, nekoliko dana kasnije i podlegao povredama. Poslednji sukob za koji znamo je dakle bio 26. oktobra u Horgošu. Da, nakon toga pokrenuta je opsežna policijska akcija. Mi smo o tome izveštavali u našem programu. U prvim danima te akcije uhapšeno je više osoba koje se sumnjiče za krijumčarenje. Rasturani su oni divlji kampovi u šumama. Oduzimano je oružje, a ljudi su masovno prebacivani u kampove na jugu zemlje. Tada su i počeli da se prazne ovi kampovi na severu. Oni su sada i zatvoreni, kao što sam rekla, to komesarijat nikada nije zvanično potvrdio. Ne postoji obrazloženje zbog čega se to sad radi. Do ovog uključenja od komesarijata nismo dobili ni odgovore na pitanja koja smo im uputili. Od nevladinih organizacija koje pomažu ljudima na putu kažu da ih je u Vojvodini daleko manje nego što ih je to bilo ranije, da teško stupaju sa njima u kontakt, da se oni sada kreću u manjim grupama i da se trude da ih niko ne primeti. Hvala ti, Ksenija. Naša Ksenija Pavko javila se iz Sombora. Alen Basil Daju, prevodilac na arapski koji je radio za srpsku policiju i sudove u pritvore u Somboru, gde se protiv njega vodi predistražni postupak zbog krijumčarenja ljudi i nedozvoljenog posjedovanja oružja, to otkriva BIR. Na ovome razgovaram sa autorom ovog teksta, Sašom Dragalom. Dobar dan, hvala što govoriš za televiziju N1. Hajde, pre nego što se pozabavimo ovim konkretnim slučajem, slušali smo sada zajedno Kseniju. Ti dosta dugo pratiš sve što se dešava kada reč o migrantima u Srbiji i krijumčarskim bandama. Je li ovo za tebe iznenađujuća informacija da evo u Somboru je kamp prazan? Pa nije iznenađujuća situacija s obzirom da smo imali katastrofalnu situaciju u poslednjih godinu dve, gde smo imali oružane sukobe, potpuni javašluk, dokazane veze policije sa krijumčarima i prosto narod na severu Srbije bio nezadovoljan takvom situacijom. Videli smo da smo imali zakazane izbore sredinom decembra. Država je prosto morala da počinje da rešava taj problem. Takođe, stigli su i pritisci iz Evrope, koja je migraciona situacija izuzetno značajna, pogotovo sa novim dešavanjima na Bliskom istoku i katastrofi koja se dešava u Gazi. Dakle, veliki je bojazan šta će biti i Srbija prosto je morala da počne nešto da radi. Međutim, mi smo videli kako je to rađeno. Kao što nikad se ne radi stvari sistemski, nego se radi onako na silu. Mi smo videli smo predsjednika pred Novu godinu ili u novembru pred izbore u direktnom televizijskom u nekom od gostovanja koje poruča ministru policije Bratislavu Gašiću. Ili ćeš da središ situaciju na severu ili ću ja da pošaljem vojsku. Tako je, da, to je bio jedan dosta radikalna izjava. Dakle, ko još šalje vojsku na teren da rešava unutrašnje stvari sa migracijama i sa kriminalcima? Dakle, videli smo da je nakon toga Gašić poslao preko 800 pripadnika policije, pre svega na sever zemlje, da čiste situaciju i naravno oni su učinili mnogo kršenja ljudskih prava prilikom svega toga. Vidimo i da komesarijat
za izbjeglice takođe učestvuje na neki način u tome prema mojim izvorima od kad je novo rukovodstvo KIRS-a došlo. Dakle, oni apsolutno ne rade to na jedan ozbiljan i human način. Dakle, sada trpe svi oni ljudi koji su nedužni, koji nemaju veze sa kriminalnim grupama, nego su ih sve đuture praktično doveli jednu još goru situaciju u kojoj su bili. Dakle, kao što je Ksenija navela, kampovi na severu se zatvaraju da se onemogući njihov prilazak severnoj granici i potiskuju se na jug. Međutim, ti uslovi u kojima ti ljudi sada su smešteni su katastrofalni suštinski. Tako da država jeste počela nešto da radi. Po mojim saznanjima, hapšeni su neki ljudi. Međutim, vidjet ćemo šta će biti kada prođe ovaj zimski period i da li će se situacija vratiti na staro ili će biti nekih promjena. E sad, ko je Alen Basil Dajub? Pa, Alen Basil Dajub je, dakle, on je policijski prevodilac i sudski tumač za arapski jezik. Dakle, ja sam pisao njemu pre godinu i po dana u jednom tekstu za BIRN, gde smo pričali o tome kako on preuzeo praktično jedan monopol na krijumčarskoj sceni i to uz pomoć policijskih službenika, pre svega jednog policajca kojeg smo nazvali Major Deki. Dakle, to je jedna jako interesantna ličnost, kako vreme odmiče, saznam sve više detalja o tom čoveku koji su maltene za nekakvu seriju. Dakle, on je sa tom svojom pozicijom prevodioca za policiju išao sa policijom na teren, podmetao krijumčarima, odnosno konkurenciji, ljudima koji neće da plate reket, podmetao im je oružje, narkotike i tako dalje. I on je uspevao sve ovo vreme da bude van dosega naših organa. Dakle, ja sam napisao tekst pre godinu i po dana, vidimo da je on sada u novembru, 20. novembra, uhapšen upravo za to što smo mi pisali, dakle za krijumčarenje ljudi i nelegalno posjedovanje naoružanja. Dakle, to je pronađeno u njegovoj, tako reći, vili u Sirigu. I ono što je interesantno, a mislim da će istraga to morati dalje da razvije, to je kod njega je pronađena i navodna uniforma UKP, Uprave kriminalističke policije, sa bedžom koju mi on koristio tako da plaši, da ide na teren, da plaši izbjeglice, da koristi taj autoritet policijskih snaga kako bi nametnuo svoju volju na tom delu Srbije. On jeste bio zaposlen u policiji, ali koju još se vrstu podrške dobijao iz tog sistema? Je li nemoguće da neko radi to što radi, a da to policija ne vidi? Apsolutno. Dakle, sada, ko je taj glavni šef što se kod nas često koristi, koji je njemu dozvoljavao da se to dešava, to sada tek treba da se utvrdi i koje su to interesi bili. On je imao kontakte sa mnogim policajcima, mnogim pripadnicima službe bezbednosti. On je jako, jedan moj izvor ga je nazvao ozbiljnim glumcem, tako da on je uspevao među svim tim strukturama da igra određene igre, trgovine, uticaja, da se uvek izvuče iz situacije. Dakle, on je prema tvrdnjama mojih izvora bliskih policijskoj istrazi, on je čak lažirao nekakve otmice izbjeglica, onda se pojavljivao kao nekakav spasilac i tako dalje. Dakle, to je stvarno jedna filmska priča i on je definitivno imao podršku, dakle, istrage u toku. Treba pohvaliti ljude koji su sproveli ovu istragu u policiji, dakle, ono što se dešava u posljednje vreme, imam utisak da neki ljudi koji su zdravo tkivo policijskog sistema rade svoj posao, treba im pružiti podršku, tako da u ovom trenutku imam dosta nekih informacija o tim policajcima, potencijalnim uključenim u ovo, ali hajde da vidimo kako će istraga proći. Mislim da ovo jeste pozitivan znak. Ali nije bilo lako doći do informacije da je Dajub uhapšen? Da, to je izuzetno interesantno. Dakle, mi vidimo da naša MUP stalno saopštava kako su uhapsili ovo, kako su uhapsili onog. Čak i za to samo krijumčarenje. Međutim, vest o hapšenju Alena Basila nije bilo javno dostupno. Dakle, ja sam to saznao preko izvora. Sačekao sam da se sve stvari potvrde, dobijem potvrdu i od tužilaštva da bi to objavio. Dakle, to je isto jedna čudna situacija. Ja sam sada isto pisao MUP-u da mi potvrdi informaciju, oni nisu ništa odgovorili. Tako da sam morao da idem neformalnim kanalima i naravno tužilaštvom koje uglavnom dostavlja ovakve informacije, dakle potvrđuje da li se vode postupci. Tako da sama ta činjenica govori da vlasti nije baš prijatno što se ovo desilo,
ali čini mi se da je gospodin Basil dosta dugo radio ovakve stvari, neki dosta filmski način, tako da mislim da je ovoga puta nisu mogli, niko nije mogao da mu pomogne i ne znam da li će mu i pomoći u ovom trenutku. Da li je on bio deo neke veće grupe? On je bio vođa, dakle, on je bio vođa grupe sirijskih krijumčara koji su uglavnom bazirani u Somboru i u tom delu, severozapadnom delu, dakle, mađarska granica sa Hrvatskom i on je, dakle, sa tim policijskim svojim autoritetom praktično uzimao reket od mnogih drugih krijumčara. I to je tokom 2022. 2021. bilo dominantno. Nakon našeg teksta, on je, neki njegovi ljudi su pohapšeni. Mislim da ih je on na neki način pustio niz vodu, ali on je i dalje ostao kao figura koja je, dakle, malo se povukla, nije bio toliko eksponiran. Nakon toga su druge grupe zagospodarile, pre svega u Subotici, tu smo vidjeli kakav haos se dešavao sa nasilnim obračunima, tako da on je bio vođa te grupe. Njegova grupa je imala na platnom spisku vozače u Srbiji, u Mađarskoj. Dakle, jako dobro organizovana grupa. Imali su kontakte sa taksistima, sa hostelima. Dakle, to je bila jedna uigrana kombinacija. A on sa tom pozicijom čovjeka koji prevodi za policiju, kada god je reč o nekim hapšenjima migranata, je prosto sebi stvorio jednu ozbiljnu poziciju i bilo je, mislim, sada mi dolaze informacije neke, dakle, to su bile neke presmešne stvari gdje on praktično ispituje ljude kao policijski službenik, a ne kao običan prevodilac. On je srpski državljanin. Jeste. Odakle mu srpsko državljanstvo? Pa on dugo živi u Srbiji, dakle, njemu je majka Srpkinja, otac je Sirijac. Postoji jedan izuzetno zanimljiv snimak na B92 intervju 2015. godine gdje on priča o tome, hvali se, njegov otac je navodno hirurg u Siriji i on je bio na čelu Srpsko-sirijskog prijateljstva, kluba Srpsko-sirijskog prijateljstva, gdje je on kao donosio pomoć izbjeglicama, to su sve kamere snimile. Međutim, vidjeli smo da, mislim, ta pomoć koju je on pružao nije bila baš takva kako je tu predstavljeno i da to potpuno jedna drugačija slika. Njegovi ljudi su čak i nasilni bili prema izbjeglicama, što smo mi u tom tekstu i dokumentovali i objavili video snimke gdje praktično koriste mačete prema izbjeglicama koji nisu plaćali njima da pređu preko te teritorije. Postoji i snimak koji mislim da bi tužilaštvo trebalo da uzme u obzir gdje Alen razgovara sa druga dva krijumčara i im posreduje oko njihovih oružanih sukoba. Dakle, mislim da je i tada tužilaštvo moglo da reaguje, ali sada policija ima i neke druge i nove dokaze i svedoke, tako da mislim da ovo jeste dobar znak, ali je stvarno upitno kako je ovaj čovjek mogao sve ovo vreme da bude na slobodi i da radi ovakve stvari. U vašem ranijem istraživanju vi ste do detalja opisali kako su teku ti krijumčarski ratovi ili sukobi između tu grupe su iz Maroka, Afganistana i Sirije. Menja li ovo hapšenje nešto u toj dinamici? Ne mislim da hapšenje ovo neće promijeniti tu dinamiku, s obzirom da nakon tog prvog teksta Basil nije toliko bio dominantan jer nije mogao više toliko da se eksponira i njegovi policijski radio je, više je radio sa vozilima, a manje preko teritorija granice na žici, kako krijumčari govore, tako da nije bio upleten u ove naoružene obračune. Međutim, mislim da je još rano reći šta će biti. Policijska akcija je, sada je zima, dakle, izbjeglice generalno sporije su uvek išle, dakle, to nije ta sezona kada se više ljudi prelazi granicu, ali definitivno da je ova policijska akcija imala određeni efekat, to se mora priznati. Vidjet ćemo šta će biti. Pojedini afganistanski krijumčari su potisnuti u Bosnu prevashodno, Bosnu i u Bosni ka granici sa Hrvatskom, neki su u Bugarskoj, gledaju nekakve druge načine, ali neki, koliko znam, neke grupe se polako i vraćaju u Suboticu, ali to je sada sve stidljivo. Situacija je takva da ne možemo još reći. Dakle, treba istaći da je srpska država potrošila ogroman novac da bi sprovela ovakvu akciju. Misliš na ovu posljednju sad? Dakle, ta akcija traje dva mjeseca. Dakle, pred izbore
dva meseca su praktično držali čitav sever zemlje sa ogromnom policijskim snagama, to su ozbiljni troškovi. Dakle, mislim da to nije pravi način kako će se rešavati ovakva kriza, to treba da se radi sistemski, da se hapse korumpirani ljudi, da se omogući poštovanje ljudskih prava, ali da se ne dozvoli ovakav javašluk gdje smo imali obračune kalašnjikovima na teritoriji Srbije, što stvarno nigde na Balkanu nije bio reč u ovakvoj meri. Vidimo sa pomeranjem Afganistanaca u Bosnu, tamo počinju također neki sukobi, tako da mislim da je rano reći da li je ovo ozbiljan udarac prema tom organizovanom kriminalu, ali nešto je urađeno i krajnje je vreme i bilo na kraju krajeva. Kako su tvoje informacije, da li i dalje veliko prisustvo policije na severu zemlje ili se to završilo sa izborima? Smanjilo se prisustvo, ali i dalje, dakle, policija i dalje je prisutna i sada se rade nekakvi, onako što se kaže, fini radovi, konačno su uspeli da uđu u te strukture i da love one koji su, na primjer, dobavljači naoružanja. Ja sam pisao o braći Žemšiti sa Kosova. Da, sa Kosova, da sa Kosova uglavnom stiže oružje. Jeste, dakle, to je i gospodin Gašić potvrdio u novembru da su, priznao je praktično da su albanski kriminalci uglavnom sa Kosova glavni dobavljači oružja. I neki od tih kriminalaca su uhapšeni prema mojim saznanjima, međutim braća Džemšiti nisu i ne dolaze već neko vreme u Srbiju, tako da vidjet ćemo šta će biti posle ovoga. A kako je njihova povezanost sa srpskom policijom? Imaju li oni svoje ljude ovde, tako da kažem? Pa definitivno imaju ljude, rekao bih, dosta visoko u srpskoj policiji. I među nekim, kako bih rekao, lokalnim moćnicima na severu u Subotici, dakle ljudi koji nisu zvanično u policiji, ali su imali veze sa tim strukturama i to je jedan interesna sfera, interesna grupa, ljudi koji su se povezali, tako da u policiji mislim da se radi i na otkrivanju policijskih saradnika, ja također to pratim, tako da vidjet ćemo ko će biti efikasniji i šta će biti u javnom interesu, naravno. Da, pratit ćemo sve što se dešava. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Bio Saša Dragojlo, novinar BIRN-a, a mi ovim završavamo ovo izdanje N1 Studio Live za nekoliko minuta. U 14:00 sledi najnoviji pregled informacija. Pratite danas na N1 i zasedanje Evropskog parlamenta gde će se govoriti o Srbiji i izborima. Zato ostanite uz nas. Thank you.